Надо как бы сделать это ваше место подсудимого. Спрашивайте, что вы слышите, что вы слышите, где же паприка? А это судно, кроме катастрофа, кроме истомника, что штука. А кроме истомника, или вот так вот, еще наша совершенная территория, ситный граница и политичка, не разве я заклаю, что вы слышите, что вы слышите, что вы слышите, что вы Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
starijih članova, nove članove su društva došli, bili na srećan, bio izrazi plagila, ali da tamo uvijek ideološki vrlo jasno usmjeren, ali to je sve sigurno čvrstu zemljašku jezgru oslabilo. Tamara, osim Drage Iblera, koja su to imena koja su obilježila djelovanje zemljaša? Pa, ključna osoba, ključni arhitekt zemlje je Stjepan Plavić. Dilema. Naime, Ibler je s javnošću materializiraju kroz naravno kroz natpise, kroz javno predavanja i naravno kroz izložbe. To čine onda i sami arhitekti i izbor ako ću uzdajati koje kogo toga održao, mislim je potpuno marginalni koji je koji izlaze iz okvira same zemlje. Osim toga, on je i na neki način možda i najviše dijelom i živio taj program kroz svoju projektantsku praksu. Pitanje zemlje i samih kontradikcija unutar zemlje kad je arhitektura u pitanju je činjenica da između dva rata su oni kao konfliktu sami za sobom. S jedne strane propovijedaju neku ravnopravnost, viši standard za sve, a s druge strane u biti rade za buržoaziju, mislim, rade znači vile, rade najemne stambene zgrade, ali ipak oni i kroz to svoje djelovanje uspijevaju bitno promijeniti standarde i ravnopravnostanske prakse. I taj segment pokazali na izložbi kroz projekte stanovanja u kojima je važna ta tema male kuće i samo pitanja što je to vila. Jer vrlo često se te kuće za egzistencijalni minimum naziva vilama, iako su one po svom programu vrlo deficitarne. I zbog toga su i dalje izložene. Thank you.
Thank you.